baš veselog povoda. Prvo što idemo u susret novoj godini, a drugo što smo svašta nešto učili da sviramo. I onda smo spojili ta dva vesela razloga i odlučili da napravimo jedan veseli koncert. Da kažem da ste svi mnogo lepi i slatki. Hvala! Da ćete još lakše da svirate. A ovo nije običan koncert, ono kad imamo onaj paket pa prozivamo, pa sad svira ovaj, pa sad svira onaj. Ovo je jedan koncert iznenađenja. Vi odlučujete o tome ko će kada svira. Odnosno i ja počinjem, prvo ću ja da odlučim, a onda kad ja odlučim, onda posle toga vi odlučujete. A za to nam je jako važno ovdje čarobna kutica. U njoj su vaša imena, odnosno papirići sa vašim imenima, i kada odsvirate vašu tačku, izvučit ćete papirić i pročitati, ili ću jako moći da pročitate, ime druga ili drugarice koji svira sledeći. Jesmo se razumeli? Možemo da počnemo? Sa veselim koncertom. Sad da vidimo kome će ja pročitati.
Može, došli sa instrumentima, onda idete da spakujete instrumente posle slikanja i onda u solfeđo da se malo zasladimo. Sve, samo kad spakujete instrumente. Ajmo, jedan smešak. 3, 2, 1, smešak! Ptičica! Aj sad svi instrumenti ovako. Bravo. Super!